Держи! Ого, держи, я хуй пуш! Ого, держи! Спасали! Добрый! Ты готов? Па ти си пичка, ти си погоден, я сам се погодио овде у јаја, брат. Па ни си фер, јеби. Ја, брат, како смо го одранили, брат? Одма на почетку се, кад си прелазио... Алко је разбили, а? Где си прелазио? Кад си прелазио на оно, брат.